Ovi ljudi treba da brinu o bezbednosti svih građana Srbije. Među njima je i njih 400 koji nisu prošli proveru za taj posao. Zvuči neverovatno, ali kako tvrde čelni ljudi policije, tako je po zakonu. To ne znači da su oni primljeni u MUP bez bezbednostne provere. I bez, naravno, provere tih krivičnih, prekršajnih dosija i tako dalje. Nego kada se formirala jedinica, iz drugih jedinica je prelazilo, prelazili su određeni pripadnici i tada se ne vrše takve vrste bezbednostnih provera. Ipak obećavaju promene i kažu da su počeli da preduzimaju mere. Sve ćemo to ponovo pretresti i videti. Siguran sam u narednih nekoliko nedelja i meseci. U upravi policije tvrde da ne štite svoje kolege i da prijave ne kriju po fiokama. Kažu i da umešanost u kriminal ne treba vezivati samo za žandarmeriju, već da sličnih problema ima i u drugim sektorima. Mi hoćemo na ovaj način i hapšenjem i žandarma i drugih policajaca koji se bave i rasturanjem narkotika, da pokažemo da nam je prvo stalo da očistimo svoje redove, da bi dalje mogli da uđemo u otvornu boru protiv organizovanog kriminala i korupcije. Iako tvrdi da su sa kriminalom povezani samo pojedinci, Veljović priznaje da najviše problema u ovom trenutku stiže iz Niša. Slažem se da ovi zadnji problemi se najviše tiču niškog odreda žandarmerije i mi ćemo te provere izvršiti do kraja i preduzeti adekvatne mere. I ja sigurno sa premijerom, sigurno. Svi oni koji su grešili bilo čega moraju biti kažnjeni. U međuvremenu služba unutrašnje kontrole proverava navode o povezanosti jednog broja niških žandarma sa kriminalom, a prve prijave već su prosleđene višem tužilaštvu. Da li će i kada ove prijave biti procesuirane, u tužilaštvu za sada ne žele da se oglašavaju.